Палаци. Здраво бил. Живио. Šta to bi neku noć? Znaš kako je gruvalo ovdje, ja sam mislio gotovo. Donio neke iz tvoje jedinice, krpio sam ovdje, dva dana nisam stao. E, vidi šta sam ti donio. Šta je to? Jesi budala. Odakle ti ovo? A ukrao kapetanu, pišeš te tvoje recepte. Hvala. Ajde, jeboga ti, ajde. Pišaš, pišaš, a? Daj mi diš. Daj mi, brzi, daj mi. Ajde, jeboga. Ne da. Ne, kupću ti, jebile te cigare. Šta ćeš? Drine. Daj dvije drine bez filtra. Nema. Kako nema? E, jebi. Pa nestalo je, sad sam zadnje prozor. Vidiš da nema ničega. Nema. Za mene nema. Znaš ti ko sam ja? Znam, Todore, kako ne bi znao. Nema majke, dao bi ti da imam. Zajebava te, Balija. Čekaj. Daj liču kartu. Nemoj, Todore, majke ti. Pa znaš me. Daj ličnu kartu! Šta je? Nisam ponio. Šta nisi ponio? Ili nisi ponio, a? Je moj Harise. Aj, polazi! Polazi! Daj ga, daj! Gdje si pošao? Gdje si pošao? Tvoji da nas ubijaju, ti da nas zajeba. Mater, ti jebem balistu. Čekaj, dječi. Dobro, dobro. Ej! Todore! Šta je? Dobro je. Čovjek. Dobro je. Rakit, skloni pušku. Molim ti. Hey, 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 hey!